Poštovani gledalci i slušalci, dobrodošli na internet portal Modro i Zeleno. Portal Modro i Zeleno je naučno-istraživački portal koji služi kao spona između stručnjaka iz oblasti medicine, nutricionizma, psihologije, farmacije, sporta i stanovništva. Inače, aktivan je na području Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije, kao i u zemljama u kojima živi dijaspora iz ovih područja. U narednom periodu mi na portalu planiramo da oformimo i savjetovališta iz oblasti nutricionizma, također savjetovalište iz oblasti psihologije, a još planiramo i da izdajemo publikacije na određene teme. Moje ime inače je Olivera Đokić, po zanimanju sam magistar psihologije, urednica sam rubrike psihologije na ovom portalu. Danas mi je veliko zadovoljstvo da krenem sa temom i sa našom današnjom gošćom, a to je doktorca psiholoških nauka, psiholog, psihoterapeut Tijana Mirović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Olivera, hvala na pozivu i hvala na ovom portalu. Super je da postoji jedna takva platforma za sve nas. Svi smo mi u stvari čuli za traumu i za stres, ali definicije traume i stresa ne poznajemo. Ne znam u stvari šta to predstavlja. Da li nam možete vi reći šta je trauma i šta je stres? Pa evo, mogu da probam ili da prenesem onu definiciju koju ja često koristim sa mojim klijentima, koja mislim da malo, kako bih rekla, ono, razgraniči stvari. Kad je stres u pitanju, najčešće ga mi doživljamo kao neki poremećaj u našoj ravnoteži, psihološkoj, fizičkoj, kako god, znači nešto se desi, izbaci nas iz ravnoteže i onda mi koristimo sve što znamo i umemo, znači sve naše resurse da se tu ravnotežu vratimo. I najčešće je kratkotrajan, može da bude i pozitivan po nas, baš zato što je neka vrsta izazova da idemo napred. E sad, ako traje dugo i ako se ono kumulira, što često jeste slučaj u ovim našim sredinama, onda se to dosta približava ove priče o traumi, ali zato onda ljudi nekad nisu načisto šta je sad jedno, šta je drugo. E sad, mi kad kažemo trauma, možemo da to shvatimo kao događaj, znači nekad ljudi to tako shvate, jel, desilo mi se to i to. Desio se rat, desilo se da sam opljačkan, desilo se korona, desilo se nešto i to mi je napravio traumu, jel, ali najčešće u stvari ono što mi mislimo jeste ta naša reakcija na takve događaje, a ono što je tu specifično jeste da je to toliko intenzivno, da nije baš samo da nas izbaci iz ravnoteže, nego zapravo ima tu tendenciju da ono promeni način na koji gledamo na stvari, na život, na svet, na sebe. Tako da, znači, pričamo o nekoj mnogo ozbiljnijoj rani i ozbiljnijoj promeni. Tim što, opet sad ti to moram da kažem, u poslednje vreme smo to malo ublažili u smislu da traumatski događaj i trauma može da bude i odgovor na nešto što nije baš toliko veliko, ali nam se jeste desilo u nekom trenutku u kome nismo bili spremni za to, pa je ostavilo takvu vrstu traume. Znači, to možda možemo kažemo kao i ovo sada što nam se dešava. Nije to najgora stvar koja nam se desila, ova korona, ali nas je tako iznenadila i tako nekako ne znamo šta bismo s tim da za mnogi ljudi ima kvalitet traumatskog doživljaja. Trauma može utjecati na mentalno i naše i fizičko zdravlje. U stvari, kako ona može da utječe na naše mentalno i fizičko zdravlje? Pa na razne načine, trebalo bi nam verovatno onako dosta ovih emisija, da to sad sve možemo da pokrijemo, ali onako najkraće gledano, ono što trauma uradi, ona razbije te neke naše bazične pretpostavke po svetu na prvom mestu. Naprimjer, kad se desi rat, kao što se desio nam svima, znači nekako počneš da preispituješ kakav je ovo svet, kakvi su ljudi, počneš da veruješ da su ljudi zli, pokvareni, prestaneš da se osjećaš bezbedno u takvom nekom svetu. S druge strane, ako si žrtva traume, vrlo često nepotrebno, ali to jeste deo tog iskustva, počneš da se osjećaš krivi, manje vrednim što ti se to desilo, ja počneš sebe da gledaš negativno. Znači, promeni, ono, bukvalno kao da nas izbaci iz onog temelja u kome smo stajali, živeli, rasli i razvijali se. I naravno da to onda ima raznorazne posljedice druge. Jako puno emocija, jaki koji idu uz to, intenzivni bes, tuga, depresivnost, besmisao života i tako dalje. Što se tiče fizičkog stanja,
ono što damo danas iz neuronauka jeste da traumatska iskustva ostavljaju svog traga i na funkcionisanje našeg nervnog sistema. Tako da, na primjer, kada neko u kontaktu s nečim što ga podsjeća na traumu, mnogi ljudi znaju za ono posttraumatski stresni poremećaj, ali ne moramo pričati ni samo o tome. Možemo da pričamo o nešto nas samo malo podsjeti, ali neki mir i zvuk i tako dalje. Naš mozak i organizam ulazi automatski u ono stanje kao da se to ovog trenutka dešava. I kada se to naravno ponavlja, kao što se ponavlja kod ljudi koji pate od posttraumatskih stresnih poremećaja ili koji nisu radili na svojim traumama, to je bukvalno kao da ste maltene svaki dan ponovo u toj situaciji koja je izazvala traumu. I onda naravno da ni naši hormoni, ni centralni, ni autonomni sistem ne funkcionišu baš kako treba, da to može da dovede do ozbiljnijih i fizičkih oboljenja. Traume su prisutne u stvari u našem djetinjstvu. Mogu biti prisutne. Sada, interesuje me kako traume iz djetinjstva utječu na formiranje naše ličnosti. Mislim da mogu utjecati, ali kako? Da, mi kad kažemo posttraumatski stresni poremećaj, ljudi uvek pomisle na veterane ili pomisle na, ne znam, zemljotres i tako dalje, a zapravo deca koja žive u okruženju, recimo, gde postoji nasilje ili zanemarivanje u porodici, ona praktično ima potpuno iste reakcije kao da su bila na ratištu. I to ostavlja trajne duge posljedice. Zašto? Zato što ta naš prvi odnos sa našim roditeljima je zapravo naš prvi kontakt sa svetom, naš prvi kontakt sa sobom. Mi kroz taj odnos dobijamo neku sliku o sebi u smislu da smo mi dobri, vredni, važni, vredni poštovanja, da će sve da odreaguje na naše potrebe i želje. S druge strane, jel, dobijamo informaciju upravo o tom svetu. Jel, kada ja plačem, niko ne dođe da me uteši, onda ja učim da i nema nikog u ovom svetu ko će biti tu za mene. Jel. I ono što, kako to tiče sad na kasnije, ono što ste pitali, je da, pošto to postane naša slika nas, naša slika sveta, jel, mi počnemo se ponašamo u skladu sa tom slikom, mi nesvesno počinjemo da biramo ljude koji se uklapaju tu sliku. Na primjer, ako vi imate neko negativno mišljenje o sebi, mislite da ste, ne znam, manje vredni, da ne zaslužujete ljubav, često nesvesno odaberete upravo one partnere koje vam to nekako i pokazuju i potvrđuju, i vama to smeta na jednom nivou, boli, ali ne smeta na nivou u smislu da biste mnogo šta promenili zato što doživljate da to tako funkcioniše, da je to najnormalnija stvar na svetu. Naravno da će neko tako da me tretira. Tako da onda ima dugačke i dugoročne posledice na naše odnose, na naše isto mentalno zdravlje, na naše generalno funkcionisanje. To najkraće rečeno, to je to nešto se... Nalazimo se sad u jednoj specifičnoj situaciji, a to je pandemija koronavirusa. Da li ova pandemija može utjecati na naše mentalno zdravlje? I sva dešavanja oko ove pandemije? Kako da ne, mislim, to kako će da utiče i kako utiče, verovatno ćemo tek morati da vidimo. U smislu, treba će neko vreme i neke istraživanja. Ono što dobijamo kao neku početnu informaciju sveta nije baš dobro. Ja pokazuju da postoji dosta veliki stepen trpnje. Neke istraživanja su rađene u našoj sredini koje to potvrđuju. Mislim, normalno da mora da utiče, kako vam kažem, prvo naš se život promenio svima nama. Mislim, da ne postoji osoba, bar ne u gradovima i u tim nekim sredinama, koja nije osetila kako se to promenilo, zato što su zatvorene razne institucije, ne funkcioniše prevoz, u mnogim zemljama smo imali karantin, odnosno taj policijski čas u kome ne možeš da izađeš, znači neko ti je odredio da ti možeš i ne možeš nešto da uradiš. Ta vrsta zabrana, odnosno ta vrsta doživlja da nemamo kontrolu nad sobstvenim životom, jeste nešto što je često jedan od ključnih faktora u traumatskom iskustvu, znači nemanje kontrole, doživljavanje sebe kao nekoga ko nema moći na tim nekim važnim odlukama. S druge strane, to je jedna ozbiljna bolest za koju mi ne znamo šta je, kako je nastala, koliko će to traje, da li će naći vakcinu, neće naći vakcinu, samim tim postoji puno neizvesnosti, ali mi bi rekli anksioznosti u vezi sa tim. Pošto stvari ne funkcionišu kako treba, raznim poslovi su dovedeni u pitanje, finansijska situacija nije, zdravstvena situacija nije. Znači imamo puno prostora za brigu, ne samo u ovom trenutku dok to još traje, nego i šta će biti kad se sve ovo završi. I ono, puno je diskusije napisane na tu temu, da li sad treba da očekujemo neku novu normalnost, da li će naš svet ikada da bude takav kakav jeste, da li će se život vratiti u neke okolnosti. Drugo, naravno, ta izolovanost od drugih ljudi,
mislim, ili ograničenje kontakta, jel, to što sad vi sretnete nekog na ulici, pa ne možete se izgrliti, izljubite, mislim, i to je već neka vrsta stresa. Pogotovo ono što smo mi imali, a čini mi se i vi, da je recimo, mnogi ljudi nisu mogli da vide svoje roditelje zato što su bili zatvoreni u kući i nije bilo bezbedno da ih vide, ili ne znam, bake i deke po staračkim domovima, ili ono, decu, jel su se plašili da nisu izloženi pa da onda ne budu u kontaktu s njima. Tako da, nažalost, puno je razloga zašto bi u ovom trenutku mogli da se osjećamo uplašeno, deprimirano, nesrećno, ali ono samo što je jako važno da kažemo da to još uvek ne znači da imamo mentalnu bolest ili da treba da budemo u nekoj vrsti panike. Te neke reakcije na takvu vrstu situacije su potpuno normalne. Znači, ne možemo da budemo okej i mirni ako se dešava nešto tako veliko. Nalazimo se u situaciji gdje se dosta plasiraju vijesti o samom pandemiji koronavirusa. Te vijesti u stvari mogu biti uznemirujuće za nas, a mogu biti neistinite vijesti. Da li te vijesti mogu, takve kakve su, utjecati na naša traumatska iskustva i na formiranje novih traumatskih iskustava kod stanovnika? Naravno da da, i to je sad isto nešto što nam istraživanja pokazuju, a to je da mediji mogu da imaju jako veliki uticaj na naše mentalno zdravlje, da mogu da imaju jako veliki uticaj na to kako se upravo ovako neki veliki događaj obrađuju, jel? I zato, naravno, u nekim uređenim zemljama postoje raznorazna pravila kako ćete, na primjer, da izveštavate ovim dešavanjima, kako ćete da izdešavate nakon samoubistava ili ubistava u porodici, a da zaštitite i žrtvu i u krajnjoj liniji građane i ljude koji to čitaju. Mi naravno isto imamo te etičke kodekse, ali se to nažalost ne prati. Tako da bilo je jako puno i lažnih vesti koje sad plasiraju nekad novine zbog većeg tiraža, nekad i ljudi sami, isto verovatno zbog tih lajkova, delenja ili kako god, ali bilo je ono što je bilo posebno problematično, što smo i pokušavali da odreagujemo, ali ne tako uspešno, način na koji su se delile informacije zvanično o pandemiji. Umesto da budu informativne, umesto da budu tačne, proverene, umirujuće, nekako ono, jel, podržavajuće, vrlo često su se menjale od sata do sat, a sve sa onako jako bombastičnim tim, približavamo se ovom milionom scenariju, ljudi će umirati, dešavat će se ovom milionom. Naravno da je to stres za sve nas kad to pročitamo, ili ipak ono, koliko god imamo neku vrstu manjeg ili većeg nepoverenja u autoritet koji to govori, ali ipak negde, jel, autoriteti slušamo to i pokušavamo da tu dobijemo informacije ili ne možemo drugačije. I kada taj autoritet, znači, umjesto da umiruje, informiše, nekako hrani tu paniku, onda je to vrlo. A posebno ovo što ste negdje pomenuli, ako mi već imamo takve neke iskustva, ako smo mi već, ne znam, možda izgubili ljude u nekim drugim bolestima ili, ne znam, u ratovima ili tako dalje, sad u neko sa televizora dođe i kaže groblja će biti mala ili ono neće biti dovoljno mesta, to naravno da to se može da izvuče i razne druge traume koje su iza nas. Kada su nam prisutna ova traumatska iskustva, kada je prisutan stres, mi moramo misliti na sebe. Šta možemo uraditi kada primijetimo da nas traumatska iskustva u stvari ugrožavaju naše mentalno zdravlje? Šta je potrebno da mi uradimo? Da sprinjemo sebe. Šta je potrebno da uradimo? Potrebno je da krenemo da se bavimo sa tim iskustvima. Kada telo počinje da nas podsjeća ili kada um počinje da nas podsjeća da nešto nije u redu, jel, da li će to sada budu neki snovi, da li će to budu neki fizički simptomi, da li će da nam se vraćaju slike, da li ćemo da osjećamo da nekako nismo nastavili sa životom, da smo se zaledili, da smo pretjesli tu neku pauzu. Znači, šta god da su ti simptomi, oni zapravo su jedna korisna informacija iz našeg tela i mozga koji kaže: ej, nešto se dešava, treba ovi malo da se pozabavimo. I zaista treba. Ljudi prirodno beže od bavljenja tom vrstom sadržaja zato što je teško, preplavljajuće, plaše se šta će da se desi ako krenem da otvaram ili da kopam. Ali zapravo negde najopasnija stvar kada je trauma u pitanju, ne bavite se njom. Jer onda to negde guram u stranu, ali ona radi to što radi. Znači, bilo bi jako važno da negde probamo da vidimo šta nam se dešava,
da možemo i sami, postoji dosta nekih raznoraznih tehnika koje pomažu, mi zovemo psihološka prva pomoć, jel, da se možda umirimo u trenutku, da spustimo tenziju ako smo nečim preplavljeni ili uznemireni. Ove, možemo da pozovemo nekoga da porazgovaramo o tome šta mu se dešava, ne mora to da bude stručno lice, možda bude neki osoba od poverenja. Jel, kad podelimo, dosta to već nam olakša, jel, ne samo što smo podelili priču, nego veliki problem sa traumom je i taj osjećaj stida, što nam se to desilo. Tako da kad izložimo sebe tome da ja sad vama ispričam nešto strašno što mi se desilo i vidim u vama razumevanje i prihvatanje, jel, to je već doza leka. Ako ne mogu sami, uvek postoji mogućnost da potraže stručnu pomoć. U našim sredinama to još uvek nije u tolikoj meri ni dostupno, ni ljudima prihvatljivo koliko je možda negde na zapadu, ali kreće i mnogi ljudi dolaze i traže pomoć. I ono što mi sad znamo iz iskustva, ne samo iz raznih istraživanja, je da je moguće apsolutno, mislim, nastaviti život i posle toga i biti ok, ali traži rad. Zdravi i nezdravi načini suočavanja sa traumom. Nezdravi načini mogu utjecati na naše zdravlje u stvari. Koji su to najbolje rečeno nezdravi načini kako mi se možemo suočavati sa traumom i ugrožavati svoje fizičko i mentalno zdravlje? Pa mi grubo te mehanizme nezdrave, prirodne, ali nezdrave možemo da povežemo ono što, podelimo ono što se zove beg i borba. Većina ljudi je čula za to, jel, da nekako prirodno i osetili smo to kad je nešto uznemiravajuće, naše telo počinje da se sprema za beg ili za borbu iz toga. Zato nam lupa srce, zato se preznojavamo, zato ubrzano dišemo, osjećamo tu tenziju mišićima i tako dalje. To je potpuno normalan i zdrav odgovor u trenutku kad se dešava nešto zastrašujuće. Međutim, ono što trauma često uradi jeste da nas zaledi u tom odgovoru, tako da mi nastavimo to da radimo i godinama nakon toga. Baš zbog onog što smo rekli na početku, to je da nas mozak šalje poruku da smo mi i dalje u zastrašujućoj situaciji. Znači, mi kada smo doživjeli tako nešto, mi postavimo preosetljivi na sve što liči. Evo, ako nas neko samo pogleda na neki neobičan način, mi već mislimo da nam želi zlo i možda smo spremni da se bijemo ili spremni smo da uđemo tako nešto. Tako da i telo je u tom stanju. I onda opet radimo istu stvar. Ako smo bliže tome da se borimo, to je to. Mi ćemo onda možda da budemo hiperagresivni, napadat ćemo druge ljude da ne bi napadali oni nas, ili ćemo probati da kontrolišemo stvari koje ne možemo da kontrolišemo. Naprimjer, to se videlo da sad u koroni, ali to ono, čitanje 1001 vesti, analiziranje, nerviranje oko toga što je to tako kako jeste, jel, neprihvatanje te situacije. I onda naravno da ako me pitate za telo, da sad to podiže i nivo hormona stresa i da mi sad već smo pod stresom i sad imamo još dodatnu onu količinu tih hormona i da je problem. Ono što u našoj sredini isto dosta vidljivo, to je taj beg kao mehanizam, a to je da ljudi upravo da ne bi osjećali sve te teške posledice i te neke teške emocije, najčešće izaberu da se time ne bave, izaberu često da piju ili da se drogiraju ili da se u neki drugi način beže u to, onda imamo drugu vrstu problema. Imamo jako visok stepen alkoholizma, u ovom prvom slučaju nasilje, tako da onda trpe cele porodice. Mislim, i onda to zaista postane jedna, onako što ti rekla, više generacijska priča i dodatno problematična priča. Znači, ti nezdravi mehanizmi su zapravo svi mehanizmi koji vuku u to da se sa time suočavamo i ne rešavamo, nego da zapravo samo na neki način kratkotrajno se od toga sklonimo, a problem ostaje i ono naravno stalno nas podsjeća da je tu. Inače, i kod nas je ovdje u ovo vrijeme pandemije jako prisutno samo nasilje. Pojavilo se slučajevi i porodičnog nasilja i ostalih oblika nasilja, ali postoji određeni efikasan način, mislim da postoji u psihologiji suočavanje sa traumom. Koji su stvari efikasni načini prema psihologiji suočavanja sa traumom? Pa evo, mi smo priredili jednu knjigu koja se time bavila i jedan deo te knjige je bio zapravo, kao bi rekla, rezultati ankete gde smo pitali ljude koji su doživjeli neko traumatsko iskustvo i podelili ga sa nama anonimno kako su oni izlazili na kraj. Postoji nešto što je, kako bih rekla, ono, možda zdrav razum ili neki prirodni odgovor koji imamo, a postoji nešto što se struka može da da. I u tom
u većem delu knjige mi smo se bavili time kako različiti sad psihoterapijski pravci tretiraju traumu. Skoro svaki psihoterapijski pravac koji mi danas imamo je dao neki svoj odgovor na traumu u smislu kako je lečiti, šta raditi. E sad onako sumirano, ono što je ljudima pomagalo, što su nam oni sami rekli, znači pomagalo im je da potraže pomoć, bilo profesionalno, bilo drugih ljudi, što je normalno, mi smo socijalna bića i nama nekako ako imamo kod koga da otrčimo kad nam se nešto loše desi, taj neko može da nas umiri, to je već najčešće dovoljno da se spusti tenzija. Pomagalo im je da se bave stvarima koje vole, da negde nađu nekada svrhu i smisa u celoj toj priči, znači mnogi ljudi su odlučili da se aktiviraju, da rade nešto da pomognu drugim žrtvama traume ili da tako podele svoje iskustvo ili da napišu nešto što bi drugim ljudima pomoglo. Znači, pokušavali su da nađu neki smisao u celoj toj priči. Neki su našli utehu u religiji u nekom, ili u prirodi, ali u nekom višem biću ili u nečem u širom od nas. Tako da, oni koji su uspešno to prevladali, zapravo su vrlo svesno mislili o tome šta mi se dešava i kako sebi mogu da pomognem i to koristimo. Znači, to je najvažnija stvar. Nekako da vidite šta vama treba, šta meni treba da bi se osjećao bolje i gde to mogu da nađem. A što se tiče psihologije ili struke, znači, danas postoji dosta pravaca koji vrlo, vrlo uspešno tretiraju traumu. Ono što se svakako pokazalo jeste da mi moramo da je tretiramo na svim nivoima, znači da nam je neophodan i rad sa telom. To znači da nam su nam potrebne te tehnike iz telesne psihoterapije, odnosno iz biologije, psihologije, kako god da nazovemo, koje direktno utiču na umirivanje autonomnog nervnog sistema i uopšte tih naših fizioloških reakcija na traumu. Mislim da većina ljudi čula da postoje neke vežbe disanja koje možemo da koristimo, da postoje nešto što mi zovemo tehnike pet čula, gde sad gledaš, slušaš ono što se nalazi oko tebe, da bi izašao malo tu posmatrajuću poziciju, čvrst oslonac na zemlji, da možemo nekad sebe oko da zagrlimo ili da se pomazimo, da nam bude lakše. Znači, to su te neke, kad kažemo, prva pomoć. Da je jako važno da razmišljamo i o tim mislima, u smislu ono što smo pričali vi ja na početku, šta nas je trauma naučila, odnosno kako nas je promenila, kako ja sad vidim sebe, svet, ali da se bavimo tim nekim razmišljenjima, se bavimo tim nekim težim emocijama koje su tu iza. Vrlo često, pošto traume idu uz ta živa sećanja, vraćaju nam se filmovi, onda može da bude značajno, i to mnoge terapije koriste, da nešto radimo i sa samim sećanjima, da učinimo da osoba da može da ih izdrži, da može da bude okej sa tim, da ne bude preplavljena ili da se napravi neka druga vrsta scenarija, da će se osjećati sigurnije, bezbednije i tako dalje. Tako da, psihologija i psihoterapija ima puno toga da ponudi. Mislim da i naš neki zdrav razum ili iskustvo je nagomilano kroz ove godine isto ima. Znači, ono što stvarno jeste najvažnije je da ne ignorišemo te znakove, nego da shvatimo da nam se nešto dešava, da shvatimo da to što nam se dešava je normalna reakcija na nešto nenormalno što nam se desilo i da moramo da radimo na tome da se ta reakcija menja. Ako to ne radimo, onda ćemo imati ovu priču. Nasilje, alkoholizam, fizičke bolesti, znači prosto trauma se ne da uspavati. U smislu da kao nema je i nikom ništa nastavljamo kao da se ništa ne desi. Znači prosto ne funkcionira ništa. Trauma se mora savladati i pobijediti. A može se trauma pobijediti. Naravno, radom na svom mentalnom zdravlju. Vi ste osnovali centar za šematerapiju u Beogradu. Pa me interesuje sam vaš šematerapija. Da li možete ukratko reći kako se ona bavi traumom i koliko je efikasna u samom tretmanu traume? Ovo jeste, da mi, ja sam završila šematerapiju, tu edukaciju na zapadu i onda sam otvorila taj centar u Beogradu i vrlo sam srećna i zadovoljna što sad širom ovog našeg regiona sam imala priliku da edukujem kolege, tako da ona više nije samo u Beogradu. Od prošlog vikenda imamo grupu u Sarajevu, ljudi koji će se edukovati da budu šematerapeuti u Banja Luci, tako da ima šematerapija u Bosni i da to je lepo da pričamo o tome. To je jedan, kao bih rekla, relativno novi, tu je negde 30 godina, terapijski pristup koji zapravo jeste napravljen da bi se radilo na ranoj traumi. Znači, u smislu na onim traumama koje smo malo pripomenuli,
a koje su vezane za detinjstvo i za odrastanje, a koje nam prave probleme u odraslom dobu. Znači, to je terapijski pristup koji može da radi sa decom, ali on je primarno namenjen radu sa odraslim ljudima koji su imali u svom odrastanju neko, na što mislim kad kažemo traumatske iskustva, da ne zbunimo ljude, pa prosto imali su roditelji koji nisu odgovarali na neke njihove bazične potrebe, u smislu da se nisu osjećali pored tih roditelja sigurno, da se nisu osjećali voljeno, prihvaćeno, vrednovano, uvaženo, da nisu imali autonomiju i tako dalje. Znači, prosto nisu mogli da se razvijaju na adekvatan način i negde je to ostavilo ovo čemu smo pročitali posledice, da su se negde u tom periodu malo zaledili, da nisu baš mogli lako da nastave čak ni kao odrasle osobe u životu. I danas onda imaju puno problema u odnosima, nekad i u funkcionisanju generalno, mogu da imaju problem sa mentalnim zdravljem i tako dalje. Znači, šematerapija je napravljena za te ljude, ali naravno da može lepo da radi i sa svima koji bi da upoznaju malo bolje sebe i zašto se ponašaju na taj način. I vrlo je efikasna zato što je zapravo pokupila najbolje iz različitih terapijskih principa, kako iz psihoanalize, tako iz kognitivne behavioralne terapije, psihodrame, geštalte i tako dalje. To se možda ljudima u ovom slučaju ne znači previše, ali to su te naše velike škole koje su dokazano radile i pomagale ljudima kroz ove vekove. Znači, mi smo to negde videli šta sad tu sve radi i integrisali tu jedan pristup koji jako lepo radi sa ovim ljudima i radi sa onim što mi rekli, ljudima koji imaju neke poremećaje ličnosti, za koje se dugo smatralo da to ne može baš da se tretira, da može samo da se drži pod nekom kontrolom. Sad imamo onako vrlo jasne istraživačke dokaze, dosta istraživanja rađeno u inostranstvu, da prosto sa tim ljudima se može raditi i da zapravo vrlo često kada pričamo o tome, opet pričamo o traumi. Tako da je to šematerapija sa time. Inače, smatram da je jako važno da gledaoci znaju da mogu da leče traume i da je potrebno da se obrate za psihološku pomoć centrima za mentalno zdravlje ili stručnjacima psiholozima. Koliko vi mislite da li će u narednom vremenu ljudi shvatiti da je značajno da zaštite svoje mentalno zdravlje? Koliko ljudi u stvari o svom mentalnom zdravlju misli i mislit će u narednom periodu? A ja se nadam da hoće, a bojim se da će biti prinuđeni, kako bi rekla. Ja vodim savjetovalište u Beogradu poslednjih 10 godina i za tih 10 godina vidim razliku u smislu da su ljudi sad mnogo otvoreniji da potraže pomoć, delom zato što osjećaju i da moraju, puno toga se nagomilalo u tih 10 godina i stalno dolaze neki novi izazovi. Ali malo je to zahvaljujući ovim pričama kao što i vaša i ovakvim portalima, zato što mi sada mnogo više pričamo o mentalnom zdravlju, mnogo više tekstova na tu temu, praktično nema novina ili ne znam, puno ovakvih sajtova i portala gde se tretiraju te teme. Sve više, zahvaljujući društvenim mrežama i grupa gde ljudi dele svoju priču, gde mogu da nekako napišu šta im se desilo, kako im se desilo. Tako da mislim da se smanjuje ta neka stigma malo, ali da polako shvatamo da je to jedan deo, a stvarno jeste, brige o sebi na isti način na koji je to odlazak kod bilo kog doktora. Mislim, znači kao što nekako nema mnogo smisla da se osjećamo loše i da se stidimo što smo povredili nogu pa moramo kod ortopeda, mislim tako isto nema mnogo smisla da smo doživjeli nešto povređujuće i da sad mislimo da smo loši ili manje vredni ako potražimo pomoć. Krajnje linije trauma i znači rana. Znači mi smo ranjeni i treba nam pomoć za tu ranu. Tako da ja se iskreno nadam da će ljudi shvatiti i ohrabriti se, jer to stvarno jeste neophodno. I kao vam kažem, ako nas nešto žulja, ne radimo na tome, stvarno će napraviti mnogo veće probleme nego da radimo na tome. Rad na tome nije lak, nije bezbolan, nije brz, to sve stoji, ali vredi, mislim, daje neku mogućnost za drugačiji život. Hvala vam najljepša na izdvojenom vremenu, na jako korisnim informacijama, pa ste podijelili svoje znanje sa našim gledalcima. Poštovani gledalci, hvala vam svima.